to se mu već sve unaprijed znam što je mu nema vina niša. Dobili smo sad iteraciju, da zume prati. Nismo se mi došli da je bava dovdje kude. Nije ovo da je banti, ali opet neke stvari... Ali sam prosila mi ne znamo sveći ja. Pa da, neću biti gladan nego, da ti napravim zadatak da mi da idem im. Prošli petak, dva arbača i janjetine. No pa dođi. Oči. Zato je tako smo bila drugi dan, jel da? Kad si konstruirati po tim rebrima životinju, da bi nas izdijela sve ovdje. Pa je janjica ovakva. Kako izgledaju janjići po tvoje? Ja bi te govorio, u petak kad bude uživo emisija, onda ću reći.